Dobroveče Marko, dobroveče poštovanim gledalcima. Pa ja ću krenuti od Maje, gleda Majno lice večera celu noć i ove ljude što pričaju, koji su toliko bliski od nje, kojima redovno pozajmljuje stvari, garderobu, šminku i ostalo i kako pričaju za nju kao da je najgora, da je ovo, da je ono, po meni Maja uopšte nije najgora i baš bih voljela da sutra bude još gora, ali prema svima da govori i dalje ja, da digne nos, da para njim nebo, a ne da ga spusti kako je spustila sada. Baš sam posmatrala njeno lice i kakve reakcije ima, iskreno mene je sramota u njihovo ime kako se sada ponašaju i ophode prema tebi. Ja, ti si ovdje samo transparentno živiš i živiš ovdje godinama i onda je normalno da imaš toliko partnera, a što oni rade napolju, možda za nedelju dana promene toliko koliko si ti promenila za ovih 6 godina, tako da mi se sere više od tih priča Maja najgora, Maja najgora, Maja najgora. A što da se ti mešaš u izlazanje? Pot... I ti, tebe Zvezdan gurao u jelku pa ti nabraš kako je agresan prema drugima i zameraš drugima agresiju, udario si Šamarani Spasojević, udario si Jelenu Kolubović, tukao zajedno sa svojim bratom, tako da nećemo tome, ne mešaj mi se. Da se ubrzam, tako da Maja mi je tekako žao, mislim da se previše da i da želim previše ljubavi. Ma si se kurac bre, pičkale ti materino. A da dobija mrvice, da su zato njene reakcije takve. Meni se s tobom odnos vratio kao na početak, kao na prošloj sezoni. Nikad nije bio bolji, tako da više nemam nikakav problem s tobom. To valjda i primetiš da sam sad u potpunosti iskrena. Šta je bilo, bilo je. Vređala sam te i ljutila sam se na tebe i nisam mogla da te gledam očima jedno vreme. A sad je to valjda došlo na svoje. Vratila sam se ono kako sam od uvek i mislila o tebi. Kada su Zvezdani, ona tako ću reći, u pitanju, to sam rekla svoje mišljenje na igri istine. Da, ja verujem da je ovo sve dogovor između njih. Njihova priča, ajde, ako nije dogovor, onda mi nema nikakvu težinu, jer sem što po izgledu njihove godine nemaju veze s izgledom, onda nemaju ni sa njihovim mentalnim sklopom, jer mi je neverovatno da neko od 46 godina neko tako značajnog zameni s beznačajnom anđelom, čiju beznačajnost pokazao time što je tako ostavio i prešao u vezu sa Majom. Tako da ne vidim ništa značajno u tom odnosu, ne vidim ni Sanine strane kad posle 4 godine odsustva svog muža zbog odsluživanja zatvorske kazne pošalje ga u reality kao rođendansko iznenađenje. Valjda kada nekog voliš, težiš da nadoknadiš to vreme, a ne da ga gurneš opet u zatvoreni prostor. Postoji još tu mnogo stvari koje bih mogla da nabrojim, a isto tako da moje mišljenje po meni ispada tačno, potvrdilo mi je večeras Anina nominacija i njeno to iskazivanje emocija, kao i to rastajanje sa dušom. Mislim da Zvezdan kada se rastajao sa dušom, da je stupio u odnos sa Majom, samo da bi pokazao narodu, a ja ni, ajde ovdje u ovom prostoru, ako mi to već su sve dogovorili, da je njemu svaka sljedeća ista. Da je njemu svaka sljedeća ista i da Maja neće biti posljednja, bit će tu još par komada da bi pokazao da mu ona jedina značila u životu. Ana večeras sa ovim izjavama emocija je opet dala svima do znanja da ne bude nikom čudno kada se na kraju realitija budu pomirili. To je moje mišljenje, stojim između njega i mislim da ne grešim ni malo, kao što nisam ni grešila na početku da će biti nešto između Zvezdana i Maje kada sam doživjela niz uvreda od Mike, kada me skoro udario u pušioni. To je bilo na početku reality, a Zvezda mi je kasnije pričala da mi objašnjava kako to nije istina, što vidim da ako me slagao tada i ako laže svoje najbliže, zašto me ne bi lagao uvek, a da ima tako korektno druženje sa svima ovdje, to je normalno zbog dugogodišnjeg provođenja vremena u zatvorenom prostoru gdje je naučio kako treba sa kim i kako treba sa ljudima, samim tim ne ulazi u konflikte. To sam rekla na njegovim prvim nominacijama, da nikad nikog nije negativno komentarisao, da nikada ni sa kim nije ulazio u sukobe zato što je znao šta će da uradi i šta će da mu se desi. Toliko od mene. Ovaj put ću zadržati Maju, Zvezdana ću postati, to je to. Hvala Sanja, Milice. Marko, nema nikog. Dobro jutro Marko, dobro jutro svim gledalcima. Pa ne bih previše dužila, slušali smo večeras ljude koji su itekako držali moralne pridike kao da su došli sa Bečkog dvora ili iz manastira. Ja to neću raditi, ja ne mogu da savjetujem ove ljude koji su i stariji od mene sa životnim iskustvom. Ja sam jako mlada da bih sad pre svega Zvezdan slušao moje savete i moje mišljenje o situaciji koja mu se desila. Zvezdanovi moj odnos je od početka isti, tako će ostati do kraja. U svakoj situaciji je uvek bio tu za mene. Također, juče kada sam u jednom trenutku bila loše, kada su bili klipovi, kada je on imao scenu sa Anom, prišao mi je posle toga, setio se, imao je osjećaj da mi priđe, da mi pita kako sam i zbog čega sam zaplakala. Tako da i tekako osjećajan, što se meni to sviđa, ja ću to da poštujem. U jednoj situaciji nisam ispoštovala, ali ja mislim da sam posle toga i tekako ukazala to poštovanje i poverenje. Šta god da je meni rekao, da li kroz šalu za neke ljude u kući, ja to nikad nisam iznala, niti mene to interesuje, pre svega iz poštovanja prema njemu. Naš odnos je ostati ovakav.
i to je sve to, poštovanje će uvek biti. Hvala. Što se tiče Maje, Maja i ja smo imale i verbalne sukobe i fizičke sukobe, to je stalo. Prosto mislim da ni meni ni njoj ovo nije potrebno. Maja i ja smo sad u korektnim odnosima, ništa više, ništa manje od toga. Nema više peckalice, nema više vređanja, ponižavanja. Što mislim da je tako najbolje, verujem da je mnogima i čudno i mnogima i smeta. Čujem komentare kroz kuću, ali meni više odgovara ovakva relacija nego da se jurimo po kući i vređamo. O situaciju i odnos vaš sam očekivala kad tada će da se desi. Vaše energije su se poklopile, to sam videla na žurci. Prosto da ćete da ozvaničite ili ne, da osuđujem ili ne, ne zanima me. To je to. Sa Zvezdanom ni jedan sukob, ni jednu psovku nikada nisam imala. Ostavljam Zvezdana, šaljem Maju. Hvala. Hvala puno. Milice, Marko, izvoli. Dobro jutro, Marko, tebi gledalcima. Moje mišljenje isto također se nije promenilo. Isto je kao i Sanjino, što se rekli smo to na igri istine i što se tiče Zvezdana i Jane. S oboje sam u korektnim odnosima. Jedina razlika u tim odnosima je što je Maja uvredila dosta moju devojku, to je još gore nego da si mene uvredila, bar u mom slučaju. Zvezdan što se toga tiče, stvarno je ispao korektan, nikada nije uvredio ni mene, ni moju devojku, isto tako ni ja njega. To što sam rekao svoje mišljenje, osjećao sam se nekako, kako da ti objasnim, obaveznim da mu to kažem, zato što sam to pričao i sa strane. Stojim pri tome da mnogo ljudi to ovde i misli, tako i ovi ljudi ovde što su tu sa mnom i to isto misle to što i ja mislim, ali nema veze. Napolju, ako se sve to vidi, vidi se, ispadaju smešni oni, ne ja. Šta bi još rekao ovako što se tiče Zvezdana, mislim da reći ću ono što je on meni isto dosta puta i prišao da me posavjetio, to ne treba da radi to što uradio na nozi sada, ne treba da se vređa sa svojom ženom kao što se vređava, ne treba da je prilazi da bude agresivan i tako to ponašanje pokazuje. Jer je obećao i onda kad je ustao jednom, treba da se drži toga što je rekao. Što se tiče njihovog odnosa i Majinog, prvi put kad su podignuti ovdje da će ići u izolaciju, ja sam znao da će ovo se desi između njih. Ne znam što se ovdje svi prave kao da su pali s Marsa, da nemaju pojma da će to da se, da nisu uopšte pretpostavljali da će to da se desi. Mislim, Zvezdane, da ti je Anđela najveći prijatelj ovdje ispala od svih ovih što ti glume prijatelje. To bi bilo to, rekao bi još nešto, još svašta nešto. To uopšte nije merilo prijateljstva. Mi bili kako došli i rekli da ste čuli šta se desilo, Zvezdan je šamario. Anđelo, zanima me kako će sada... Ne, mogu da kažem i ko je. Matora je došla i rekla nam to i mi smo bili šokirani. Kada smo pitali Anđelo, ona je rekla naravno da nije. Tako i da se desilo da nije. Pa dobro. Zorici, to uopšte nije merilo prijateljstva. Kako se zove... Nastavi, rekao sam ti, pričao bi još dosta toga, ali neću. Zvezdan mene nije poslao izolaciju. Ja sam rekao kogoda sedi preko puta njega, neću ga poslati zato što stvarno mi je prišao ovde dosta puta da me smiri, da popriča sa mnom, da me zaustavi od tog nekog fizičkog konflikta u kojeg sam mogao da se nađem. Poslaću Maju baš iz tog razloga zato što si moju devojku stvarno, ne kažem da ona tebe nije, ali jednostavno izvređala si ti nju na najstrašniji mogući način. Zvezdan to nikada nije uradio. Ostavit ću Zvezdana, poslaću tebe i to. Hvala puno, Marko. Ajde Bebu da čujemo. Ajde bre, svi se mi kurac, bre, budaletino. Ajde Bebu da čujemo. Beba. Pa ti obriši puder s facem. Neće, Sanja će tebi. Znači Zvezdana ostavlja, šta? Beba, voli Zvezdana. Ova teta ne da bebi dudu i ona ide da pava tamo, a ova tika ide tamo. Znači tika da... A tika uzme tetinu dudu. I to je to. Ova teta ide tamo pava, zato to ne da bebi dudu. Znači ostavljaš Šiku. Da. Hvala, Bebo. Hvala, Bebo, divna si. Pa, Bebo. Ana Spasojević, izvoli. Ne valjela beba, ne valjela beba. Nema dude. Grinić, ne, no. On je do sad glumio Boki, on je ovakav stvar.
Aj, počet ću od Maje. Pa isto, koji prošli put, ništa se odnos nije promenio, dalje smo korektni. Mislim da možda malo sad bolji odnos zato što nema više peckalica s tvoje strane, nema vređanja, nema ničeg što je bilo i znaš da jednu stvar, jedinu koju ne mogu da ti, preko koje ne mogu da ti pređem i ne mogu da ti oprostim i zato ću uvek tebe poslati kogoda je preko puta tebe, isto kao i ti i mene verovatno, zato što sam ja tebi isto rekla neke stvari koje nisu tiho. Ni malo lepe. Što se Zvezdana tiče, sa Zvezdanom imam korektan, normalan odnos kao što smo imali i pre prekida komunikacije, svađe ili čega god. To nije bilo do nas dvoje, to je bilo do treće osobe. Tako da, šaljem Maju, ostane Zvezdan. Hvala puno, Ane. Slađe, izvoli. Dobro večer, dobro jutro.